Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj limes. Kada n teži plus beskonačnosti od 1 na kvadrat kroz n na treći plus 2 na kvadrat kroz n na treći i tako dalje. Sad mi ovde vidimo da odmah možemo da izvučemo ispred zagrade n na treći, odnosno drugim rečima 1 kroz n na treći, a u zagradi će nam ostati kada izvučemo sve ovo ostalo 1 na kvadrat plus 2 na kvadrat plus 3 na kvadrat plus i tako dalje plus n minus 1 na kvadrat plus n na kvadrat. I to je sada dalje jednako. Limes kada n teži plus beskonačnosti od 1 kroz n na treći. A kad imamo ovako zbir kvadrata prvih n članova, mi to možemo da nađemo taj zbir po formuli, recimo, ajde da kažemo, suma prvih nekih n kvadrata tih članova, znači kažemo suma od i na kvadrat i ide od 1 do n, je zapravo po formuli n puta u zagradi n plus 1 puta u zagradi 2n plus 1, pa sve to kroz 6. Dakle, ako hoćemo da nađemo sumu prvih n brojeva koji su se kvadrirali, to je jednako ovome. Drugim rečima, cela ova zagrada je jednaka tome. Dakle, umjesto cele ove zagrade zbira ovih kvadrata ćemo pisati n puta n plus 1 puta 2n plus 1 pa kroz 6. To je sada dalje jednako. Bukvalno zadatak je više manje gotov, samo malo da se uprosti. Dakle, množimo ovo 6 i n na treći, dole dobije se 6n na treći, a gore množimo sve sa n, ili možemo prvo zagrade da izmnožimo. Ajde sad sve jedno, ja sam krenuo ovako. N puta n je n na kvadrat, n puta 1 je n i to treba se pomnoži sa 2n plus 1. Dakle, dobit ćemo da je to limes kada n teži plus beskonačnosti od, sad množimo svaki sa svakim, n na kvadrat puta 2n, to je 2n na treći, n na kvadrat puta 1, to je n na kvadrat, n puta 2n, to je 2n na kvadrat, i n puta 1, to je n, pa kroz 6n na treći. Ajmo to sad malo da sredimo, znači to će biti limes kada n teži plus beskonačnosti od 2n na treći plus n na kvadrat i 2n na kvadrat, to je 3n na kvadrat i plus n, a dole ćemo imati 6n na treći i onda delimo i gore i dole sa n-om na najveći stepen, to je u ovom slučaju n na treći, pa ćemo imati 2n na treći kroz n na treći plus 3n na kvadrat kroz n na treći plus n kroz n na treći i dole imamo 6n na treći kroz n na treći. To je sada dalje jednako limesu kada n teži plus beskonačnosti od, ovde skratimo n na treći, n na treći, ostaće dvojka, ovde skratimo n na kvadrat i ovu trojku skratimo, ostaće samo 3 kroz n, i ovde će nam ostati, skratimo n i ovo n na treći s n, ostaće 1 kroz n na kvadrat, dole skratimo n na treći, ostaće 6. To je sada dalje jednako, imamo ovde dvojku, ovo 3 kroz n, kada n teži plus beskonačnost je kao nešto oblika 3 kroz beskonačno, 3 kroz beskonačno je 0, isto imamo ovo 1 kroz n na kvadrat, ako umesto n stavimo da je beskonačno, dobijemo da je to oblika 1 kroz beskonačno na kvadrat, to je oblika 1 kroz beskonačno, to je opet 0, i imamo kroz 6, dakle bukvalno rezultat je 2 kroz 6, možemo taj razlomak da skratimo sa 2, i dobit ćemo da je rešenje ovog limesa jednako jednoj trećini. To je to što se tiče ovog zadatka, vidimo se sa novim zadacima uskoro, pozdrav!